dobro smo u dobrom raspoloženju, čekamo ovu utakmicu večeras. Znamo šta nas očekuje, znamo ko je protivnik, gledali smo i ovaj derbi sinoć, znamo kako Zvezda igra na domaćem terenu, sigurno mnogo bolje nego na strani. I tako, evo, spremamo se. Pa očekujem jednu zahtevnu utakmicu, kao što sam i najavljivao tamo u Valenciji kad smo igrali, ekipa koja mnogo bolje igra na domaćem terenu pred svojim navijačima. Tako da nas očekuje sigurno jedna zahtevna utakmica za 40 minuta, na to moramo da budemo spremni. Mi svakako imamo naših zdravstvenih problema, što već svi znaju, tako da gledat ćemo da pružimo svoj maksimum večeras i da vidimo šta možemo da uradimo. Pa izuzetno je naporno, pogotovo da kažem u januaru, već treći prozor, duplo kolo, tako da sigurno nije jednostavno, mnogo putovanja, mnogo utakmica. Paralelno se igraju dve ligi, igramo i domaću, igramo kao i svi naravno i Euroligu, tako da kako i nama, tako i svima, nemamo prostora za kukanje, moramo da se prilagodimo i da idemo dalje. Pa dobro, činjenica je da Zvezda zadnjih par sezona dosta novih igrača potpisuje, to je, mislim, poznato da za nove igrače treba i malo vremena. Tako da sigurno će Zvezda, kako vreme bude odmicalo, i ja se nadam i na kupu, dostići taj nivo, željeni nivo koji im je potreban. Tako da, proces koji mora da proći. I kod nas je situacija i ovdje ima dosta novih igrača. Ništa novo, bar za mene. Za mene je utakmica kao i svaka druga. Sigurno da je, da kažem, malo specifično zbog toga što mnogo lica preko puta sebe znam i atmosferu i publiku znam, tako da s te strane je nešto specijalno za mene, ovo ostalo je kao i svaka druga. Sjećam se kad sam bio sa Himkem ovdje u Pioniru, smo igrali utakmicu, dočekan sam na najbolji mogući način, tako da ne očekujem ništa manje.